Reforma sastojci za kore, 25 belanaca, 25 kašika šećera, 600 gemlevenih oraha za fil, 25 žumanaca, 25 kašika šećera, 2 kesice vanil šećera, 250 g putera, 350 g menaž čokolade za ukrašavanje, 200 g menaž čokolade, 1 list čoko transfera, 100 g putera, 100 g šećera u prahu, 2 kašike mleka priprema kore pet belanca umutiti u čvrstošne, pa dodati 5 kašike šećera. Zatim lagano umešati 120 g mlevenih oraha. Koru peći na 180 stepeni 20 minuta. Na ovaj način ispeći još 4 kore, znači ukupno 5 kora. Za fil, žumanca umutiti mikserom sa šećerom i vanilim šećerom da bude fina smesa i skuvati na pariji. Kad fil od žumanaca počne da se zgušnjava dodati čokoladu i svo vreme mešati. U ohlađen fil dodati umućen putera. Filovanje na svaku koru naneti fil i celu tortu premazati sa filom. Ostaviti u frižajder da se malo stegne. Dok se torta hladi pripremiti puter krem i čoko transfer za ukrašavanje. Priprema puter krema za ukrašavanje puter i šećer umutiti dodati mleko i dve kašike otopljene čokolade. Preostalu čokoladu otopiti na pari pa je prohladiti čoko transfer i pa na njega naneti prohladjenu čokoladu. Tortu izvaditi iz frižidera, premazati je puter kremom naneti čoko transfer i staviti je na 20 minuta u frižider. Posle 20 minuta lagano skinuti nejestivu foliju od čoko transfera. Dobit ćete prelepe šare, tortu ukrasiti sa preostalim puter kremom. Čoko transfer nije obavezan, torta se može ukrasiti po želji. Prijatno, za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.